Ovo se nešto kako nam mora doći, da sam naravno mora javno, razumiješ šta. Neke stvari, srpsko ime, brate, šta. Naravno. Idemo sad, pa smo čuli tvoje početke i tvoj prvi nastup. Mi imamo ovu našu rubriku Minut slave. Imali smo za april, vidjeli ste sve konkurence i sad ćemo da proglasimo pobednika za april. Vidjet ćete ko je bio najbolji po vašim glasovima. Aplauzom! Kako ti se dopada? Strava. Pobednik meseca... Malo, lijepo merite, ne radi malo. Ne bude možda cijelo sve dejanstven i posle pobednik meseca ulazi u velike finale koje će biti u junu. Svi pobednici od oktobra doći će ovde i birat će najbolje koji će dobiti stvarno vreme nagrade. Da li igraš tenis? Nekako, ne kažem što